Sreću se dvoje nekadašnjih beogradskih ljubavnika iz sredine 70-ih. Koliko je prošlo, pitanje, tačno 30 godina, odgovara ona. Gde si bio? Gde si bila? Imaš li dece? A ti? Lepa si? Kako su ti roditelji? Radiš u školi? Smenjuju se neizmenično njihova pitanja, oboje imaju tako oko 60 i suviše da bi započeli nešto ponovo, a premalo da bi tek tako prošli jedno pored drugog. Godine su ostavile pomalo tragove na njihovim licima, nekada su oboje pričali samo o budućnosti, šta će sve da budu, a sada samo o prošlosti, šta su sve mogli, a nisu. Imaju brakovi za sebe oboje, podjednako dugi i neuspešne, oba navodno nastale iz ljubavi i oba poodavno bez ljubavi. Ona nema decu, dobro nema svoju, ali zato ima od muža dvoje. On ih ima, kao da ih nema, otišla su svojim putem, ni ne zna gde su. Ponovo Beograd, ponovo Skadarlija, ponovo moja mala, nema mane, ponovo devojko mala, ponovo jesen u mom sokaku i ponovo ništa. Nije nam se dalo, zaključuju oboje dok se sudaraju čašama i pogledima. Pomisle na trenutak da imam poslednja šansa, zadnji voz iz poodavno potrošene mladosti u kojoj dalje misli da može da se ukrca i da ode negde daleko što dalje. I on je pre susreta to isto mislio za nju, ali čim su se videli, bilo im je jasno da je gotovo. Dva nekadašnja ljubavnika, sada samo dva stranca. Ne idem se ni u krevet, a pre danima nisu izlazili iz njega. Pitao na njega, šta nam se to desilo, mili? Gde smo pogrešili? Ej, draga, godine, proklete godine. Odmahuju rukom i jedno i drugo i zovu konobar. I dalje se odmeravaju pogledom ko nekad, traže ono što su nekada voleli, što ih je toliko uzbuđivalo, ali ne pronalaze. On nije više onaj mladić kome se sve može, a ni ona nije devojka za kojom se svi okreću. Vreme je odradilo svoje, cigarete, alkohol, loši izbori, loša prijateljstva, samoća, promašene investicije i veliko ništa na kraju. Pitao nju, može nešto žestoko, znam da to voliš. Ne, kaže ona, ne, ja ću čaj ovoga puta. Zaplesali su konekad, ali kao da su među vremenu izgubili ritam. On je nespretno gazi dok igraju, ko zna koliko dugo nije igrao, a ona se jadno onako malo zaokrugljala, znaš, da se više trese nego što igra. Jel me voliš i dalje? Pita ga kroz smeh. Naravno te volim, da, odgovore mi. Smeju se oboje, a mislim da bi zaplakali. Pita je, šta će nam ovaj susret? Ne znam, odgovara mu žena. Bolje da su ostali večno mladi, u mislima je drugog. Zgodni, šarmantni, pomalo ludi, pomalo egoisti, pomalo idealisti, pomalo od svega u svetu koji je verovao u bolje dane. Ovako, kao da nemaju više o čemu. A ja sedim tu sa devojkom za stolom pored njih. Držimo se za ruke i komentarišemo taj stari beogradski par. Kaže ona, jao kako deluju smešno, vidi ih majke ti. A tu je čuo stari konobar i rekao, e, deco moja, nemate vi pojma kakav je to par bio nekad. Pita na nju, dušo, a ćemo i ti ja ovako? Ne znam, kaže ona, treba prvo da te ostavim, a onda da te nađem ponovo za 30 godina. Naći ćeš me, pita mnje. Ona samo slegnu ramenima, odmahnu rukom i reče mi, nije važno. Važno je kakvi smo sada i dobro je što ovo sada još uvek traje i dalje nam je sasvim dobro u njemu. A ti mala, pazi šta radiš i nemoj kada te sretnem za 30 godina da od naše priče ostane samo uspomena na ono nekad. Ne dozvoli da se ovo ikada završi i ne dozvoli da ikad prestanem da plešem. Znaš šta?